svim našim Biroćancima i Biroćankama želim uspešnu i srećnu novu godinu. A ono što je moja najveća želja i želja svih nas, to je da pandemija naredne godine bude prošlost, a naravno da zato treba da se vakcinišemo u što većem broju. A kada pobedimo pandemiju, onda ćemo skinuti maske sa lica, vratit ćemo osmeh na lica i vratit ćemo prijateljski zagrljaj koji nam je itekako nedostajao ovih godina.